Sad se buniš non stop, Ništa. kako smo seli, buniš se, brate mili, kako. Vidi kako. Idi tamo. Još malo. Sad je skladan kadar. Umesto da smo obojica prišli, jedan u drugom ti nas tu iste. A ne... Hansa Teutonica is Latin for German Hanseatic League. Pa jeste, pa kako nisi znao, pa to je čitava poenta igre. Hanseatic League was a confederation of market towns which is the heyday and conference for more than 2000 towns in Northern Europe. Da. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na kanalu Neću da se igraš, moje ime je Željko. A ja sam Hrvoje. I danas vam predstavljamo Hansa Teutonica. Upravo si pročitao šta znači šta? To je zapravo skup gradova, tačnije Nemačka liga gradova marketa, tako da se igra. Nemačka liga. Bayern Munich. Pa zapravo jeste, kaže German League. Hanseatic League, koji je bilo, skup trgovačkih gradova i trgovačkih puteva i tako dalje u starom Japanu. To je s Nemačkoj. Igra za 3 do 5 ljudi, nažalost ne može da se igra u 2 i moramo da kažemo da je zato ova igra stajala na polici dobrih 2 godine, jer nikako da dođemo do toga da je naučimo i da se skupi nas troje da igra. Jer uvek imamo nešto preče. Ali zapravo, kako smo je krenuli igrati, je jedna fantastična igra, igramo je već duži niz, to je dugo vremena igramo, samo nikako da stigne na red da se snimi. Ovo je Hansa Teutonica Big Box, postoji i obična Hansa Teutonica. Hansa Teutonica je zapravo, obična igra je ova mapa koju vi vidite, ona je dvostrana, ova je za 3 igrača, a ima za 4-5 igrača na drugoj strani. Big Box donosi još 2 mape, čekaj, skloni to, još 2 mape, koja je jedna Velika Britanija, i to je Velika Britanija, isto dvostrana za 3 i za 4-5 igrača, a ova druga je Danska. I Danska je... Mislim da je tako nešto. Danska je za 3 do 5 igrača, to je nebitno. Ovo je apsolutno nebitno koliko ljudi igra. Isto tako, ja sam jako zadovoljan, Big Box sada nije toliko skup u odnosu na običnu igru, a dobijate još 2 dodatne mape koje vam zapravo jako puno znači. Jer možete da igrate nove verzije igre. Da, imam malo drugačije pravila za određene mape, tako da to je... Da, unosi se još neka. Ono što sam ja hteo da iskomentarišem za Hansu jeste da je ovo ona prava euro igra. A pre nego što ti iskomentarišeš, da se zahvalimo prijatelju kanala, Kraken, prodavnici društvenih igara, koje možete naći u Tolstojevoj 22 u Subotici ili na web adresi www.kraken.rs. Širok izbor društvenih igara, RPG, knjiga, trading card games, figurica, šta god hoćete, sve ima. Evo, Željko je daje signale da sve možete naći kod njih. Posjetite ih na sajtu www.kraken.rs. Sad mogu? Možeš, naravno. Sad prava euro igra. Nema nikakve sreće. Nema ništa, nikakve kockice, kartice, ništa ne vučete, ništa. Onako kako igrate, vaša strategija, gde postavljate kockice, ili diskove, ovo je sad što ćemo objasniti šta su, kome se zagorčate u život, kome ne, kako uspete da napravite svoje trgovačke puteve, naselite gradove, tako ćete da prođete. Tako je. O čemu se radi u igri? U igri se radi o tome da, ove inače 2 kockice ovde idu na
tracker za bodove. Mi tokom igre zapravo postavljamo naše kockice, negde na ove trgovačke rute i građenjem ovih trgovačkih ruta možemo da zapravo napravimo našu ispostavu u tom gradu, trgovačku ispostavu u tom gradu i na taj, pod navodnicima, budemo glavni trgovci u tom gradu, time kontrolišući grad, time dobijajući poene za taj grad. Šta je caka kod ove igre? Imate određeni broj akcija koji možete da radite, koji može da se povećava. Za početak je to 2 akcije, a posle toga, ako budete otključavali, možda bude 3, 4 i čak do 5 akcija. Što, ukoliko vi otključate 3 akcije, a neko ostane na 2 akcije, ili ne bože, vi otključate 4, a neko ostane na 2, vi ste u znatnoj prednosti. Ali isto tako postoji druge stvari koje morate da otključavate da biste, bili egal sa ostalim igračima. Svaka akcija je zapravo jedna postavka kockice, na primer. To je akcija, to je zauzimanje jedne pozicije na trgovačkom putu. Pa onda, ukoliko su sve vaše kockice na tom jednom trgovačkom putu, još jedna akcija jeste zapravo da uđete u grad, to je zapravo da napravite taj trgovački put, spojite taj trgovački put i uđete u grad. E sad, šta se tu dešava? Imam u startu 2 akcije, veoma malo puteva, ima baš 2 pozicije, ima negde, ali opet gledamo gde nam je bitnije. I sad ako vi dođete ovako i Hrvoje na početku stavi ovako, on je mene tu blokirao. Aha, onda šta tu sad možemo da radimo? Tu znači da Željko može mene da istera ako želi, ali to će ga skupo koštati. Tako je. Znači ja ukoliko želim, ja mogu da moju kockicu zamenim sa Hrvojevim, ali moram još jednu dodatnu da platim. Ili ja ne silazim tek tako, ja dobijem još jednu kockicu i mogu te 2 kockice da pomerim na najbližu sledeću rutu. Tako da nema baš tako, mislim ima negativnog efekta, ali nekad to čak možeš i da kažem, možda ti se obije o glavu to što si isterao nekoga. Da, zapravo može čak i da blokiraš nekoga namerno zato da bi želeo da te on istera, da bi ja besplatno dobio tu dodatnu kockicu sa kojom bi popunio neku drugu rutu, u toj blizini koja me zanima. Tako je. Isto tako, kada ulazimo u grad, moramo da gledamo na koju boju kockice ulazimo i koji tip, da li je krug ili kockica, jer imamo i ograničeni broj diskova. Diskovi su jača kockica, samo da kažemo. Tako je, na primjer, ako ja mogu da stavim, ovde ako vidite, ima i kocka i krug, znači ja sam mogu da stavim ovakav. E sad, Hrvoje može da me istera sa diskom, to je moj disk da istera, ali disk košta još jednu kockicu. Tako da ja bi sa 3 kockice mora da ga izbacim. Tako je, ono koji ćete postaviti i još 2, a ja dobijam 2 kockice, dodatno pored diska da postavim... I ono što možete znati, mi pričamo o kockicama kao da je to neograničen resurs, ali nije. Vi zapravo imate određen broj kockica s koliko možete da igrate vaše akcije. Kad vam nestane, morate jednostavno samo da kupite nazad. Da, vaše kockice su uvijek podeljene na aktivne i ono što vam je u zalihama. I vi uvek, kada potrošite ove aktivne kockice, a iz aktivnih uvek isteravate ili postavljate, vi možete ove da nadoknadite tako što ćete uraditi akciju koja kaže replenish, kupi kockice, i zapravo u startu je to 3, posle toga može da bude 5, 7 ili sve što je u zalihama. Šta je zapravo ova igra? Ova igra je odigravanje jedne od, u stvari ne jedne. Imate akcija, u startu 2, a posle toga možda i više, a akcije su ovde napisane. Ima ih ukupno 5 koje možete da radite u bilo kojoj kombinaciji, bilo koliko puta, koliko imate akcija. Jedna akcija je da uzmete kockice iz zaliha.
koliko imate dostupno od zaliha. Druga akcija jeste da postavite disk ili kockicu na neku rutu, na neko polje na mapi. Treća akcija je zapravo, ovo što smo pričali, jeste da ubacite svoju. Znači, ja ću ovde da ubacim Hrvoje, Hrvoje će da doda još jednu kockicu, a ja ću još jednu tu da platim. Četvrta akcija jeste da, ako imate kockice na mapi koje su na nekim trade rutama, možete da pomerite bilo koliko kockica, u stvari koliko piše ovde, bilo odakle na bilo koje drugo mapi. Zapravo kockica ili diskova, zato što je to zapravo bilo koliko, kažem, plastika, u slučaju drveta na tabli. U smislu, za početak možete 2, posle 3, 4 ili 5 ukoliko odključate. Naprimer, ja mogu da kažem, ove dve ću zapravo da stavim tu. To nekad može biti dobro, zato što recimo možete imati ovako tu dve kockice, treba vam tu treća, ali ja neću to, nego ću obe da prebacim ovde i sad sam ovde kompletirao rutu i moću dalje nešto da radim mnogo bolje. A zadnja akcija jeste da uđete sa, to jest da spojite jednu trgovačku rutu i zapravo uđete u grad, ovu kockicu da stavite u zalihe i sada ste zauzeli taj grad i aktivirali, kako se zove, vašu poziciju u tom gradu. To su akcije. Dodatno, akcija jeste i upgrade neke od ovih, kako se zove, od ovih sposobnosti. Sposobnosti, tako je. A to se radi kada spojite trgovačke rute u gradovima koji dozvoljavaju upgrade određene sposobnosti. Naprimer, kada spojite ovu rutu, onda možete da privilegum upgradeujete u smislu da aktivirate da sada možete da ulazite i na žute pozicije u gradovima. Kada upgradeujete, to jest ovu rutu, to jest umesto da uđete u grad. Znači, vi ne uđete u grad, nego jednostavno umesto toga dobijate ovaj upgrade. Ovo je da možete više ovih kockica da uzmete iz zaliha, ovo je da imate više ključeva, ovo je da imate više akcija. A ono što je bitno da ako nećete da uđete u grad, nego hoćete da upgradeujete, svakako sklanjate sve kockice s te rute gde ste bili. Smatrate kao da ste ušli u grad, ali niste, nego ste jednostavno upgradeovali vašu tablu, ali ste sklonili kompletnu rutu s koje ste ušli. Da. Sad, čitava poenta jeste da vi procenite, vama trebaju i upgradeovane akcije, ali ako uđete u grad, dobijete poen. Ako neko upgradeuje rutu, a vi ste zauzeli grad, to jest vi držite taj grad i vi ste glavni u tom gradu, vi dobijete poen zato što je neko, šta je radio, osnovao tu rutu pored tog grada. Da. I zauzeo drugi grad, nebitno vi ste dobili opet poen za njegovu rutu. Naprimer, zašto? Ako ja ovde imam poziciju u gradu, a Hrvoje hoće... Hoću da uđem ovde, recimo. Ne ovde. Znači, on je ovu rutu i ja sam dobio poen i on je dobio poen. Sad svaki put kad neko hoće da uđe ovde, Željko će dobiti poen zato što je on... Tako. Sad, ukoliko je Hrvoje ušao na naranđastu ovde, zapravo vlasnik grada je onaj koji je najviše desno, na desnoj poziciji, ili onaj koji ima najviše kockice u tom gradu. Tako da, može Hrvoje da bude i najviše desno, ako ja imam ovako dve, ja sam još uvek u većini u tom gradu i ja držim poziciju. Postoji čak i način da dodate kockicu pored grada levo i na taj način opet pričamo o količini kockica u tom gradu, to jest koje drže poziciju tog grada. I sad sve ovo što smo vam rekli zvuči veoma haotično. Inače, ja sam ovu igru... Koliko ste igrali puta? Ovo je jedina igra koju sam zapravo igrao 3 puta
Igramo prvi put, skontamo, igramo pogrešno. Nešto smo pogrešili. Iz početka. Pola sata kasnije igramo, nešto je brzo bilo, nešto nismo dobro, ovo sad. I svaki put još nešto. Mi smo 4 puta odigrali ovu igru dok nismo došli do toga da smo sve pohvatali na pravi način. Pravila su koliko toliko jednostavna, ali morate da pazite na nijanse šta, kad, ko sme i šta se tačno boduje u kom gradu. Ja trenutno ne bih ulazio u to u ovom videu, ali hoću da pohvalim igru da je jedna od stvarno brzo se namešta. Ovo su sve komponente koje vidite. Nema puno stvari. Sve komponente koje vidite. Bukvalno samo podelite boje, kockica jednom igraču, drugom igraču, postavite mapu, to je to, možete početi. Stavite pokrijete na svojoj tabli ova polja, vi možete početi. Igra traje 45 minuta. Nebitno koliko igrača. 45 minuta do sat vremena. Možete iznova i iznova da igrate. Nikada nije dosadno da igrate 2 partije odjednom. Što nije slučaj kod svih igara. Čak i kod igara koje volim, zato što su komplikovane, zašto je velik setup, puno karata i ovde bukvalno skineš sve sa table, ponovo postaviš, ajmo ponovo još jedno. Da, to je sve. Ima ovih dodatnih žetončića koje zapravo trenutno stoje ovde, pa onda ukoliko recimo kompletirate ovu rutu, onda dobijete ovaj žeton koji ima specijalnu moć koja je sad u ovom slučaju da se stavi kockica levo od grada, ovo kao što smo pričali, ova je da uzmete da pomerite 3 bilo koje žetona na tabli na neko drugo mesto, ovo je da zamenite pozicije 2 žetona u gradu i tako dalje. Tako da i ti žetoni još na kraju donose i poene. Da, i ono što je bitno da brzo traje igra zato što ima 2 načina kako se dolazi do kraja partije. To je čim igrač jedan dođe do 20 poena, to je kraj partije. Ne znači da je on pobedio, jednostavno se, da kažemo, aktivira kraj partije. Ili kad se 10 gradova naseli, to jest ne 10 različitih gradova, nego 10 različitih gradova bude potpuno popunjeno. Da, što može biti relativno brzo, jer imate gradove kao što su ovaj grad gde može samo jedan da uđe, u ovaj grad može jedan da uđe. Čim ste ušli ovde, recimo i ovde, to su već 3 grada i to već, kažem, mnogo brže se popunjava. Ima još jedan način na koji se aktivira kraj igre, a to je ukoliko ovih žetona nestane i dođete do toga da treba da uzmete sledeći, a nema više, to je onda kraj igre isto. Tako da to su 3 kao endgame-a. Ali igra koja stvarno nudi bezbroj mogućnosti i taktika na koji način, gde da stavim kockice, kako koga da blokiram, kako da ga izbacim, kako je on mene izbacio, ali ja sam tu dobio još 2 kockice. Da li da uđem u grad za poene ili da upgradeujem tablu, da li mi više igra ulogu više akcija ili poene, ima svoje. I to što ima više tabli, što možete drugačije da igrate kompletnu igru, kažem, ista igra, ali skroz drugačija igra. Da, ima dodatnih pravila koja, ne znam, ne možete da uđete u određene zone u Velikoj Britaniji, ukoliko nemate prevlast u određenim gradovima. Da, ne smete ući u Škotsku ili u Irsku ili tako nešto. Wales i Škotska. Ovde, na primjer, ima, ako se poveže ova ruta između 2 crvena grada, jel da, ako zauzmete sve gradove, onda isto dobijete dodatne poene. Ono što jeste jako bitno jeste da zauzimate gradove, jer jedan od ključnih načina bodovanja jeste bodovanje po gradovima i bodovanje spojenih ruta, to je gradova, susednih gradova, najduža ruta koju ste spojili se boduje kao takva, ponekad puta 2 ili puta 3 ili čak puta 4, pa koliko ste susednih gradova spojili jedan za drugim. Tako da, koliko god je bitno da otključavate specijalne sposobnosti, toliko je bitno i da zauzimate gradove, kako bi svaki grad na kraju nosi 2 poena, a dodatno još i ruta nosi dodatne poene i tako dalje i tako bliže. Meni je jedna fantastična igra. Jeste, odlično. Brzo se postavlja, puno daje, malo je komplikovana za onako, nije za početnike. Ne,
nije za Ne bi početnike, rekao, ne. ali kad se jednom uđe u to kako se igra, veoma onako brzo se igra i ja sam ono... Da, lako za naučiti što se tiče akcija, ali komplikovano što se tiče strategije i šta uraditi na svom potezu i kako uraditi. I nikad nije isto u tom smislu. I nema nikakve kockice, ništa. Bukvalno imate praznu tablu, vi uvek možete da idete, ok, ja ću uvek da krenem od jedne rute, ali možete da začinite sa kim god igrate. Naravno, što više igrača igra, to je teže. To je zanimljivije, teže, interesantnije, i više se krljate. U tom smislu ne zadržavate se samo u jednom ili se podelite na dva dela table, pa se tako brže... Pogotovo ako se fokusirate oko jednog grada, pa ne znam, svugde smetaš nekome, pa te jedan izgura, pa ti dobiš 2 kockice, pa te drugi izgura, pa dobiješ još 2 kockice, ti si već kompletirao rutu, nisi ništa ni uradio. Da, ali sa druge strane opet svi se bore oko otvaranja akcija i otvaranja ovih specijalnih sposobnosti. Naravno, privilegije da bi odradili na kraju neke, a to opet moraš tu na određenim gradovima. Ne možeš bilo gde tu. Ili jednostavno ako hoćeš da spojiš što više gradova, što dalje od ovih žutih, pa da na taj način uzmeš što više poena, to je isto neka od opcija. Tako da, Hansa Teutonika, jedna velika preporuka od nas, kupite Big Box, igrajte, probajte, idite u neki klub, tražite da vam objasne, dođite na naše veče društvenih igara, mi ćemo rado poneti ovu igru i objašnjavati, jer stvarno je jedna dobra eurostrateška igra za sve one koji vole da razmišljaju i koji vole onako, jednu pravu strategiju. A opet, ništa posebno što se tiče sada nekog znanja da vam treba, bukvalno... Jezički nezavisna, skroz. Jezički kompletno nezavisna. Pišite nam kako vam se sviđa Hansa Teutonika, da li biste uporedili sa nekom drugom igrom i vidimo se u nekoj drugoj epizodi.